sam Sanja i dobrodošli nazad na moj kanal. U ovom videu, kao što vidite po naslovu videa, radimo recenziju dva L'Orealova proizvoda, u pitanju Infallible puder i Infallible korektor. Oba proizvoda su nova, tako da svi pričaju o njima, svi se pitaju kakvi su, koju kožu odgovaraju, kako šta, tako da sam ih ja isprobala i danas sam tu da vam prenesem svoje utiske. Tako da, ako vas zanima šta ja imam da vam kažem o ova dva proizvoda, vi nastavite gledajte ovaj video. Nakratko ću vam reći čime sam pripremila kožu. Prvo sam koristila Mario Badescu facial spray. Moram ovako da vam ga unesem u ekran, prosto da bi videli šta je, pošto je jako osvetljenje. Koristim ga podugo, mada ovdje imam 118 ml, što je meni malo jer ja ovo prskam ujutru, preko dana, uveče, tako da se dosta i potrošilo. Što se mene tiče, ok za sada, ali eto, koga zanima nešto više, mogu da pričam u nekom od narednih videa nešto više o njemu, a kada se to sve osušilo i upilo, onda sam stavila Pro-Panten kremu od Top 10 brenda. Kada sam sve to nanela, možemo preći na puder. Ono prvo i osnovno što ću vam reći o puderu jeste kakva ambalaža. Staklena bočica, poklopčić, ovo je plastično gore, ima pumpicu, također plastična pumpica, ok pumpica. Šta još mogu da vam kažem u vezi njega, da boje kod nas na tržištu su Bogu plakati, znači ne daj Bože kakve su nam nijanse. Moja je 130 True Beige i malo je žutkasta, ne vidite, malo je žutkasta, kako god. Žuća je od mog tena. Ja više imam neutralni do rozikasti podton, ali ne volim pudere koji su rozi, ali ne mogu da koristim ni baš žute pudere, više mi odgovaraju neki neutralniji. Ovdje kaže True Beige 130, tako da očigledno da će da bude više na toj toplijoj žutoj strani. I ovo je najsvetlija kod nas nijansa, ja znam da postoje svetliji, ali prosto naši naravno nisu uvezli kod nas i još svetlijih nijansi od ove nijanse. A posle ove imaju možda još 3 nijanse ili 4, nisam sigurna, tako da da. Reći ću vam cenu ovog pudera, 1099 na sniženju, dakle regularna cena bi za njega bila sigurno negde oko 1300 dinara, tako da eto, jurite ga kada je na sniženju. Sljedeće što imam da kažem jeste da ovdje piše New Oxygen Technology, što sam ja povezala da neće oksidirati i to sam još negde i čula. Dakle, nisam nigde pročitala da je ono kao neko iz L'Oreala to rekao, da je L'Oreal to rekao, već sam negde čula na internetu, tako da sam povezala sa ovom nalepnicom, međutim meni za nijansu oksidira i možda možete vidjeti na ovom delu ruke kako se vidi. Evo sad ću da vam... to je bilo mnogo. Pored tog dela koji je oksidirao stavim ovaj sveži deo, jelte, sveži puder, tako da baš oksidira. Prelazimo, hajde sad, kad sam već istisla, na teksturu i strukturu samog pudera. Kao što vidite, on je tečan, on je baš tečan. Miris, osjeća se alkohol u puderu, to ću vam reći, ukoliko neko brine što se tiče toga. Da sad ću da vidim ovdje nešto, neće da mi se odlepi ova pozadi sličica, da vidim, da vidim kako se zovu ovi sastojci, znači apsolutno neće. Alkohol denat na 3. mestu, što se tiče sastojaka. Osjeća se alkohol, ja stvarno osjećam alkohol, ali osjećam i neki
parfem, vjerojatno da zakamuflira taj alkohol. Što se tiče prekrivne moći pudera, što se mene tiče, ona je srednja ka nadogradivoj. Meni su dosta dve pumpice da prekrijem lice i da imam neku srednju pokrivnu moć, dok treću nanosim sa sunđerčićem da prosto dodam tamo gde mi fali pokrivna moć i da izblendam dodatno puder. Znate da ja uvek puder stavim prvo ovom četkicom Sophie's Choice F109, pa zatim to sve utapkavam sunđerom, samim tim mi sunđer mnogo manje popije samog proizvoda. Tako da, eto, za neku srednju pokrivnu moć su meni trebale dve pumpice i treća da baš onako koncentrišem proizvod tamo gde mi treba. Što se tiče finiša ovog pudera, meni malo nije jasan naziv Fresh Wear, šta to treba da predstave. Kao što vidite na snimku gde se šminkam, ovde sada imam dosta highlightera, u toku, dakle u procesu šminkanja, kada ga tek nanesem, vidite blagi odsjaj na najvišim delovima kože, odnosno lica. Međutim, osjećaj na mom licu je potpuno drugačiji. Osjećam da sam stavila neki mat puder, ne osjećam puder na licu, u smislu da mi je težak, ali prosto u nekim delovima na licu osjećam da mi zateže kožu. Da napomenem da se moja koža još uvek nije vratila u ono stanje masne kože, dakle još uvek je tu nešto između, neki delovi su malo suvlji, ali više to nije kao što je pre bilo, dakle daleko od suve kože. Međutim, baš osjećam ovaj puder. Ja generalno ne volim mat pudere, međutim ovaj je jako čudan zato što na nekim delovima ne deluje mat, međutim, na primer, ovuda je toliko mat, na bradi je toliko mat. Znate, one mat pudere toliko su mat da mi deluje brašnjavo na licu. To je moj lični utisak, odnosno to ono što ja vidim stvarno na svom licu. Ja kada sam nanela tek puder, prosto ovaj ovde deo sam sve videla dlačice da su se onako podigle, one sitne dlačice na licu da su se podigle i kao da imam kameni puder preko tečnog pudera. Tako da meni nije jasan njegov naziv Fresh Wear, zašto se on zove Fresh Wear i šta treba da rade ovi puderi. Mene mnogo nervira što kada ovako izađu puderi, ja stvarno ovde na bočici ne mogu nigde da pročitam da li je ovaj puder za masnu kožu, da li je za sve tipove kože ili za suvu kožu. Mislim da bi to trebali da uvedu. Dakle, ako misliš da je za sve, nalepi, brate, ovde za sve tipove kože i da znamo šta kupujemo, a ne ovako moraš da sačekaš da neko tamo uradi recenziju kakav je puder, a meni je suv, a onoj drugoj nije suv, tako da to je jako čudno. Tako da mislim da bi te oznake za koji tip kože bi nam mnogo pomogle. Na primjer, da imate masnu kožu, ovaj puder bi se sigurno umastio na vama, jel te, masnu kožu imate. Znam kako je biti sa masnom kožom, imala sam je i imat ću je još malo. Sigurno bi se umastio, ali možda ne bi izgledalo previše, možda bi se umastili malo kasnije, ali mislim da ne bi spadao, kao što je True Match. Ja bih, na primjer, za True Match stavila Fresh Wear, zato što mi je True Match tako nekako svež, blistav i on je više namenjen suvljoj koži nego što je masnijoj koži, dok ovaj mislim da je namenjen više masnijoj do normalnoj koži, mešovitoj takođe. Ja ga prosto sa polusuvom kožom osjećam na licu i mene to baš iritira i odvaja mi se oko nosa i ispod brade, baš zbog tih suvih delova koji su mi prosto tu još uvek. Ne mnogo, kažem, ne perutaju se ništa, samo je tu suva koža, prosto koliko god je ja mazala, koliko god šta je radila, to dok telo ne vrati u normalu, šta je tu je. Dakle, nisam sigurna za ime i zašto se uopšte tako ovaj puder zove i zašto, možda ima ovde negde. Ne, apsolutno nema za koji tip kože je namenjen, tako da sad ćemo svi ovde na YouTube-u da nagađamo, ova sa masnom kožom će da kaže ovaj puder bi bio super za suvu kožu, ova sa suvom kožom će da kaže nikako za suvu kožu, više za masnu, tako da ćete vi biti izbunjeni i u fazonu
šta sad da kupim, za koju je kožu uopšte namenjen ovaj puder. Tako da, jako čudno. Što se tiče mog iskustva, u smislu da li bi ga kupila, da li bi ga nosila sam ga već par dana, apsolutno mi mogu da podnesem osjećaj pudera na koži, odnosno to zatezanje mogu, ali prosto to što mi se odvaja oko usana nakon nekoliko sati, ja sam radila i recenziju sa devojkama na Instagramu, odnosno ko me prate na Instagramu, onda je već video, odnosno ne recenziju, nego testiranje, nosila sam ga baš dugo, tako da ne znam šta bih vam rekla. Što se mene tiče, ja ću sačekati, neću ga još uvek, odnosno neću ga posle ovog videa sigurno neću koristiti, jer ću sačekati malo koža da mi se vrati u normalu, da bude malo masnija nego što je sad, jer me sad poprilično iritira taj mat efekat, nisam sigurna kako da vam objasnim. Tako da, sve u svemu, puder mi se dopada, puder kao puder, samo eto za malo suvlju kožu nisam sigurna kako bi se snašle vi sa njim i prosto da li bi mogla da osjećate prosto to zatezanje na licu. Što se tiče korektora, moja nijansa je 322 Ivory. I što se tiče ovog pakovanja, puder ima 11 ml i njegova cena je podosta skuplja od ostalih, a on je negde oko... Joj, slagaću vas, zašto sad ovdje nemam cenu? To mi je moguće. Ladno, nemam cenu. Cena je 1000 dinara, možda neki dinar preko 1000 dinara, ali on ima 11 ml, što bi, na primer, moj Catriceov omiljeni koji ima 0,5 ml, on košta oko 550 dinara, tako da, realno gledano, ovdje dobijete 2 Catriceova i opet ste platili kao 2 Catriceova, što je sasvim ok cena. Što se tiče aplikatora, on je ogroman, mislim ogroman, poveći je, evo sad ću da vam pokažem ukoliko nikada niste vidjeli ovaj puder uživo. Ovo je aplikator od Catriceovog, a ovo od... Čekajte, ovo neće moći ovako. A ovaj lev je od ovog L'Orealovog. Vidite koliko su prosto, koliko je ovaj prosto veći. I ovaj L'Orealov, ima na vrhu neku rupicu gde se uvlači proizvod, pa kao vam bude lakše da ga istisnete, odnosno nanesete na lice. Miris ovog korektora je sličan kao puder, samo manje, dosta manje se osjeća i parfem i alkohol. Dakle, moja nijansa 322 Ivory, mislim da smo opet omašili kod nijansi, u smislu da kod nas postoje samo 3 ili 4 nijanse, slagaću vas, i sve su poprilično svetlo. Ukoliko ste tamniji dosta od mene, ne znam kako će ovo izgledati na vama, verovatno nikako. Tako da, eto. Ono što imam da vam kažem o ovom korektoru jeste da sam ja njega u prvom trenutku nanela ono kao što nanosim ove Catriceov, dakle potpuno obojila ovaj trougao ovdje, međutim to vam je previše. Nanosim ga u tačkicama ispod oka i to onako istačkam koliko mislim da mi je potrebno i utapkavam sve polako sa sunđerčićem. Poenta kod ovog korektora jeste što je on dosta gust. Samim tim je pomalo suvlji od svih korektora koje sam ja probala. Ukoliko vam je Catriceov korektor suv, ovaj će da vam bude previše suv, dakle nećete moći sa njim. Ukoliko volite Catriceov i ok vam je, nije vam suv toliko, ovaj će vam se vjerojatno svidjeti. Meni se ovaj korektor sviđa, iako imam trenutno taj deo tu suv, ali ja ga dosta dobro hidriram i tokom dana i uveče, dakle ne samo pre stavljanja korektora, to je jako bitno da znate. Dosta dobro hidriram taj tu deo, pa mi se korektor sasvim normalno ponaša ispod oka, uvlači mi se minimalno u borice ispod oka,
a prekriva savršeno. Znači, ja sam se oduševila kada sam ga prvi put stavila i kada sam vidjela koliko dobro prekriva i da u stvari ne treba da dodajem još proizvoda da bih zadovoljila svoje potrebe, jer Catriceov baš onako dodajem i nikako nekako stavim jedan sloj pa stavim još jedan sloj pa kao da se ništa nije desilo, pa još jedan sloj pa se još ništa nije desilo. Tako da ovaj u jednom tankom sloju prekrije sve. Samo eto što je malo suvlji, dakle moj utisak što se tiče ovog korektora je da je odličan i sigurno ću ga kupiti opet i sigurno mi je draže da za, na primjer, masnu kožu koristim ovaj, mada ne volim tako teške proizvode, ali vidjet ću, moram prvo da ga isprobam na sebi. Šta me ovog lica? Pa ću vidjeti, ali mislim da ukoliko vi volite potpunu pokrivnu moć, ukoliko imate te izražene podočnjake u smislu boje, mislim da će vam odgovarati, samo eto, morate dobro hidrirati to područje ispod očiju. Dakle, finalni utisak ovog korektora jeste da se meni ovaj korektor izuzetno dopada i da ću ga sigurno kupiti još u svim bojama. Nadam se da će stići još boja kod nas jer ovo stvarno neprihvatljivo, ne znam zašto smo tako zapostavljeni što se tiče boja. Dobro, preći ću samo još malo na puder. Ono bitno što sam zaboravila da vam kažem jeste da, odnosno samo potvrda koliko mi je puder suv na koži, jeste da sam, kada sam, ja inače samo sam setovala područje ispod očiju i kada sam nanosila bronzer ja uvek proveravam da li mi je lepljiv puder, koliko moram da obratim pažnju na nanošenje bronzera jer ne setujem ostatak lica. Da je to bilo, ja pipkam ovuda, to tako klizi kao da sam ja to setovala i ja normalno uzimam četkicu i namjerno ove pokrete, znači dole gore, ne utapkavam, nego gore dole, to se ništa nije pomerilo, sve stoji, dakle, to je još jedan dokaz da je ovaj puder poprilično mat i da se poprilično mat suši. I eto, što se tiče nošenja ovog pudera, meni je stvarno dugo stajao na licu, samo eto, u ovom ovde predelu se je promenio, jer mi je tu dosta onako suvlje lice. I eto društvo, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Pišite mi da li ste vi probali neke od ovih proizvoda i da li su i vama iskustva ista kao moja ili su totalno suprotna. Ja bih stvarno voljela da mi uvedemo ovde, ovo je za masnu kožu, ovo je za suvu kožu, ovo je za sve tipove kože, da prosto ni mi više ne razmišljamo. Za koju je ovo kožu? Zašto meni ne odgovara? Prosto da ne trošite pare na sve, jel te? Hajde, ja, pošto se bavim šminkanjem, ja ću ovo iskoristiti na nekome ko ima masniju kožu, nekome ko ima normalnu kožu, ali trenutno sad sa svom kožom neće ići, prestajem da više brbljam, dugo me nije bilo pa sam se sad malo i uželila snimanjem, tako da eto, pišite mi to obavezno dole u komentarima i ukoliko imate neke želje za naredne videe i to mi obavezno pišite u komentarima, a mi se vidimo u narednom videu.